Poštovana publiko, u ime Doma kulture Vlada Marjanović u Starom selu, želim vam dobroveče. Pokušat ćemo da u vreme korona virusa ili virusa korona napravimo nekoliko emisija koje smo nazvali Ko si ti, i to će da bude prilika da vas upoznamo sa nekim ljudima za koje smatramo da su dali doprinos napretku društvenog života opštine Velika Plana. Prvi gost emisije Ko si ti, jula meseca 2020. godine, jeste Jovan Adamović, fudbalski sudija iz Starog sela. Jovane, u ime svih gledalaca Doma kulture i u ime ove ustanove želim ti dobroveče. Ko si ti kad nisi fudbalski sudija? Pre svega svima dobroveče. Kad nisam fudbalski sudija, bavim se kulturom, kulturnim životom, volim pozorište. Ajde da ti ja malo pomognem. Ti si student, koliko ja znam, treće godine informacione tehnologije. Da. Volim računare, naravno. Naravno. Sad malo ćemo i da, prema što se vratimo na ono fudbalsko suđenje, može li ta informacijona tehnologija da pomaže današnjem fudbalu, napretku fudbala? Pogotovo u današnje vreme kad izgleda da nećemo skoro da gledamo fudbal sa publikom. Pa da. Pogotovo od kako je došao na fudbalsku scenu VAR sistem. VAR sistem dosta pomaže svim fudbalskim arbitrima da lakše procenjuju situacije, da ocene da li je neka odluka ispravna ili nije, što je najveći strah svakog sudije pre nego što izađe na teren, da proceni da li je neku situaciju dobro donu, da li je odluka dobra ili je pogrešna. Da. Kaži ti meni ovako, stvari svima nama, kako ti je palo na pamet da vjerojatno da ono interesovanje koje je bilo usmereno na to da igraš fudbal ili da ga gledaš, postaneš i fudbalski sudija, znači učesnik svake fudbalske utakmice, a da nisi fudbaler? Pa, pošteno da vam kažem, mene fudbal nikad mnogo nije ni zanimao, do duše igra, da budem igrač. Ali to se desilo tako što sam non stop bio u fudbalskom klubu Obelić, odakle sam i ja. Tu sam pomagao ljudima u upravi, sve interesovalo me to knjigovodstvo kluba, kako klub funkcioniše, kako se vrši transfer igrača. Znači ono nešto što nije vezano za zeleni teren, ono što mi kao publika kad uključimo televizor i odemo na utakmicu, mi vidimo 22 igrača i nekoliko sudija i to nam je utisak u fudbalu. Znači fudbal je jedan ozbiljan sistem, tako postoji nešto što su stvari koje mu pomažu da bude ono što jeste. I tebe je to zanimalo. I tadašnji predsednik tog fudbalskog kluba, ovom prilikom pozdravim gospodina Savić Dragoljuba, me je pitao da li bi želeo da prihvatim taj poziv da budem fudbalski sudija. Ja sam gledao te utakmice u našem selu, meni se to svidelo sve. Da te prekinem, radi se o fudbalskom klubu Obilić u Starom selu. Da, što sam rekao malo pre, ali evo to da ponovimo. I pitao me da li bi želeo, a u to vreme stručno-strukovna organizacija sudija opštine Velika Plana je napravila po prvi put u našoj opštini školu za mlade fudbalske arbitre. U ovom prilikom pozdravljam i Aleksandra Govedarevića, predsednika sudijske organizacije, koji mi je isto pomogao dosta i podstakao me da budem fudbalski sudija. I eto, tako sam ja krenuo polako kroz tu školu. Kako to izgleda sad, ti to kad kažeš krenuo si ti kroz tu školu i postao si fudbalski sudija, ali tako? Pre svega... Ajde, evo mi, obični gledalci fudbala, sudije gledamo kroz prizmu nekoga ko uvek navija protiv naših kluba, tako, za koje mi navija, a u stvarnosti je drugačija. Kako izgleda, eto, kako postaje čovjek fudbalski sudija? Ti imaš koliko godina? 22. I već si neko stepeno... Ajde, ići ćemo redom. Kako to izgleda, sad ti reši si da postaneš fudbalski sudija, sa koliko godina? Ja sam postao fudbalski sudija sa 20 godina. Sa 20 godina, što je relativno možda i malo kasno, ali za našu situaciju, za naše potrebe, ipak sam uspio na vreme, kako da kažem. Dobro, ti si malo, brzo si trčao, je tako brzo? Brzo sam trčao, da. Ali da se vratimo na postavljeno pitanje,
kako se postaje fudbalski sudija. Da. Pre svega da bi postao fudbalski sudija, mora to da voliš. Prema tome ja kažem da posao fudbalskog sudije uopšte nije težak. Zapravo on je težak jer zahteva veliko odricanja, veliku upornost, veliku volju za tim. Kao i svaki posao mora da voliš da bi ga i radio, tako isto i ovaj. Zavolao sam to vremenom. Više sam se interesovao za fudbal kroz suđenje i rešio sam da upišem tu školu fudbala. Gde je? Škola fudbala je organizovana u Velikoj Plani, dobro. Nadomak našeg mesta. Krenuli smo na te časove gde se uče pravila fudbalske igre, koje su uopšte nisu prosta, mislim. To je jako svaka pravila komplikovana su. Komplikovana su, glavni cilj svakog sudije je normalno da ta pravila fudbalske igre posle prenese i na terenu za igru, što je skroz druga priča, jer mi sad učimo ta pravila, džabe ih mi znamo, ako mi kad izađemo na teren ne sprovedemo ih kako treba, u potpunosti. I polaže se posle jedan test, posle tog testa se izađe na utakmicu gde mi zapravo vidimo koliko smo mi uspešni kao sudija. Znači to mu dođe onako otprilike kao polaganje za utro, tako ima teoretski i praktični deo. Apsolutno isto. Apsolutno. Sime, to je dobro razumio. Da, apsolutno isto. Posle toga sudija kroz svoju karijeru napreduje i vremenom pojedini postaju profesionalci. Dobro, ti si pomenuo malo čas reč napreduje. Ti si dokle stigao, misli, kako bi su mi rekli, ako si mu oficir, pa kaže ja sam mlađi vodnik ili potpukovnik ili šta god da, ili nastavnik razredne nastave, gde se ti nalaziš u sudijskom svetu, u svetu fudbalskih sudija, da pojasnim. U prošlom mesecu sam imao polaganje za republičku sudiju, odnosno za sudiju druge kategorije. Položio sam, imam još tu da uradim jednu utakmicu u praktičnom delu smislu i bolje zaradio sam zvanično sudija druge kategorije ili republičkih sudija. Ispod toga kategorija je sudija treće kategorije, što je i logično. Sudija treće kategorije ima pravo da sudi lige koje su okružnog ranga takmičenja. Republički sudija sudi lige zonskog stepena takmičenja i ako se ne varam ima pravo da sudi i srpske lige. Ne znam, mi moramo da ti verujemo. Da. Mislim da je tako. I posle toga sledi sudija prve kategorije ili ti savezni sudija, to su arbitri već koji sude prvu ligu Srbije i super ligu Srbije. Verovatno kad si krenuo da u te fudbalske, odnosno sudijske škole imao si neku ozbiljniju motivaciju ovako. Evo da te pitam, koji je tvoj omiljeni fudbalski sudija? Pa ne znam, ja sam do duše, kako da kažem, nacionalista. I zbog toga naravno omiljeni arbitar je naš Milorad Mažić, po meni. I mi, čini mi se da srpski fudbal nije nikad imao toliko dobro kotirane sudije na evropskim i na evropskom i svetskom nivou, ako se ne varam, je li tako? Da. Možda su sad ovako naše fudbalske sudije i bolje nego fudbaleri, je li tako? Pa, bar u takmičarskom delu. Pa, mogu da se složim delimično sa tobom, zbog toga što sudije u današnje vreme, kad je na svet došao modern fudbal, takozvani modern fudbal, su dosta spremne, dosta ulažu napora, te pripreme. Nisu ni sudije moderne, tako? Absolutno. Nekad su se, ti ne pamtiš to vreme, možda i pamtiš kada smo fudbalske sudije i naši radio i TV komentatori su ih zvali ljudi u crvenih, su nosili samo i isključivo crne dresove, tako? Da, crne dresove, tada se isto dešavalo i da sudije budu malo deblje, kako da kažem drugačije, zbog toga Sada više nisu bili, nisu morali da budu u kondiciji kao danas. Da, nisu morali, to sada više. Koliko bi fudbalski sudija pretrčio tog utakmice? Više nego jedan fudbaler, je tako? Pa to je otprilike... Koliko se kreće ta kilometraža na fudbalskoj utakmici? Pričamo o velikom fudbalu. Pa, o velikom fudbalu od 7 pa do 12 km. 7 do 12 km. I kaži mi, ko više trči? Pomoćne sudije, odnosno mahači ili glavni sudije? Glavni sudija definitivno više trči. Mahači, oni moraju da budu naravno isto spremni kao i glavni sudije. To li uopšte nije, ja sad evo iz moje perspektive ne mogu da odvojim ni jednu, ni mahače od glavnih sudija da su manje bitni. Naravno, kao i u svemu, to je fudbal je timski sport, tako i suđenje
takođe timsko, ako jedan član ekipe zakaže, greška ide svima. Zakaže i utakmice. Da, zakaže i utakmice. I greške su greške se dešavaju. Kaže mi, postoje dva mita kad su fudbalski sudije u pitanju. Kažu da je fudbalski sudija je dobro sudi utakmice ako na kraju utakmice ni jedna ekipa nije zadovoljna njegovim suđenjem u smislu da je postignut neki kompromis, da mu svi zameraju, ali da niko nije ljut na njega, to sam mislio. Znači, ako je neko prezadovoljan suđenjem, znači da to suđenje možda nije dobro ili su fudbaleri možda ili navijači bili previše emotivni. Previše emotivan fudbaleri ili navijači u utakmicama. Pre bih rekao navijači. Navijači... To je onaj mit, jel tako, malo smo pričali smo i ti ja o tome, a ja bih podsjetio našu publiku koja prati rad Doma kulture, našeg glumca Gorana Milanovića, pisca, tekstopisca i reditelja Đokić i Milković i monodrame i Jevremeni memoari. I tu je jedna od tih priča posvećena i fudbalskom suđenju, to je ono fudbalsko suđenje vezano za mitologiju, jel tako, gde da, da. Sudija sudi kako mu domaćini kažu, pa su oni, pa ga spuštaju u bunar da. I tako dalje. Toga danas više nema, tako. Rekao da to nikome ne može ni da pade na pamet. Ne može, to su za sad samo... Uozbiljene su stvari, tako. Uozbiljene su stvari, fudbal je na mnogo višem nivou kao i suđenje, ponavljam opet. Iz moje perspektive, kako ja to gledam, meni se možda kroz moju dosadašnju skromnu karijeru desila možda neka situacija koja je doduše sporna, jer mi na nižim razrednim ligama suđenje funkcioniše na mnogo drugačiji način. Nego... Ajde, ispričamo malo o toj razlici. Razlici, evo jedna prosta razlika. Mi kad obučemo sudijsku opremu, to je nešto možda i najlepše, to je trenutak, trenutak koji ne može da se opiše i rečima prosto. Kad obučemo opremu, mi osetimo... Pa dobro, poslaješ neko drugi, znači ti osetiš kada je Jovana Davović, ali nisi student, nego si fudbalski sudija. I neprocenjivo je to kad su svi pogledi upereni ka tebi, kad ti odlučuješ u ishodu utakmice, u svemu. Posao fudbalskog sudije je, ponavljam, veoma lep, ali i snosi veliku odgovornost. Veliku odgovornost, veliki pritisak koji je konstantan tokom utakmice. Bitno je da svaki sudija ima autoritet, da je fizički spreman, ponavljam. I da zna pravila fudbalske igre, naravno. Ali sad dolazimo do greške koja je najveći strah svakog sudije. E sad, ako pogreši sudija višegradna takmičenja, on će biti, po znacima navoda, pljuvan u medijima ili će pričati o njima, o njemu malo i to će proći. Ali ako pogreši sudija nekog niže razrednog takmičenja, on će trpiti verovatno pritisak i od uprave kluba, od navijača, bit će mu upućene ružne reči i to će uticati da verovatno možda ako je slabija karaktera batali suđenje. Tako da bi ja svim mojim mlađim kolegama preporučio da ne utiču i da ako slabi... Da se ne prepuste uticaju publike. Da se ne prepuste uticaju publike kao ni upravi kluba. Znači, nego da poštuju sudijska pravila. Da, i na nižim, razlika između nižih i viših liga, kako ih nazivamo kod nas, je ta isto što, na primer, kod nas u ligama je dozvoljeno da se sudija ponaša neki put šmekerski i da malo, kako žargonski nazva šmekerski, i da malo izostavi zvanično pravila fudbalske igre. U tom smislu da budu zadovoljna jedna i druga ekipa, da se ne remeti ishod utakmice, da ta odluka nije naravno uticala na taj rezultat utakmice. Da ne narosi neku materijalnu štetu. Da, materijalnu štetu, a da zaštiti sebe i svoje kolege na toj utakmici. Jel posao sudije da zaštiti i druge igrače od drugih, odnosno igrače od drugih igrača? Pretpostavljam da jeste tako. Naravno da jeste. Posao sudije je da ne dozvoli uopšte da se to desi koliko je moguće, kroz sankcionisanje. On to mora unapred da zaključi. I to je karakteristika dobrog sudije. Voliš li da daješ crvene kartone? Da dajem crvene kartone, pa... Dobro pitanje, pa kad... Ne, naravno ne volim da dajem crvene kartone, jer to smatram, crvene kartone smatram uništavanjem fudbala. Što zbog toga što mora da se desi neka situacija koja je loša po fudbal, da bih ja pokazao po disciplinsku meru crveni karton. Malo pre, ajde, skačemo s teme na temu manje više. Pomenuli smo mahača, ali ne postoje samo trojica sudija, odnosno
ili troje sude, tako sad, i devojke su, bar sa muškarcima. Postoji i četvrti sudija. Da, četvrti sudija postoji. Jesi li bio nekad taj... Šta ti u stvari više voliš da budeš? Glavni sudija, makač? Da, glavni sudija. Četvrti sudija se postoji tek na srpskoj ligi, to je treći stepen takmičenja kod nas u Srbiji. I četvrti sudije su oni arbitri koji su zapravo i glavne sudije, pa su onda... To mu dođe kao viši sud neki, ili tako? Više instance nego... Pa ne, posao četvrtog sudije da zapravo najavljuje izmene, da kontroliše da obe klupe budu mirne, da poštuju pravila fudbalske igre, naravno i da sede svi na klupi osim trenera kluba. To su oni pravogonici koji su obeleženi. Da, to se naziva tehnički prostor. Tehnički prostor, to je. I njegov posao uopšte nije lak, iako izgleda na televizor da on samo praktično, kako mi to kažemo, diže onaj sat i ne radi ništa. Da. Zapravo on ima neku kontrolu i on isto mora da reguliše, da kad je neki faul blizu njega, on isto signalizira taj faul. Međutim, ja nisam do duše još kompetentan toliko da pričam o tom poslu četvrtog sudije, zato što nisam to još doživeo da se bavim. Kaži mi, koliko si, vodiš li neku evidenciju, koliko si utakmica do sad sudio? Nebitno je da li si bio glavni ili pomoćni sudija. Pa, više od 100 utakmica sigurno. Sigurno, da, 100%, više od sigurno. Znači, 100 puta, na 1000 km si pretrčao samo na fudbalskim utakmicama, plus treninzi. Imaš li treninge? Naravno, pre svakog fudbalskog prvenstva, i na polusezoni i na početku sezone, organizuju se seminari za fudbalske sudije. Da, vidim i da imaš majicu na kojoj piše kamp Zlatibor 2019. Pa da, stručno-strukovna organizacija sudija Velike Plane je videla u meni perspektivnog mladog sudiju i poslali su me prošle godine, bili smo u oktobru, mesecu čini mi se ili novembru na kampu perspektivnih sudija Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije na Zlatiboru. Kako izgleda taj seminar? Pitaš me za seminar ili za kamp? Ne, za seminar, mislim, šta vi učite tamo, tako, ko drži te seminare? Seminare drže, naravno, sudije viših liga, sudije Superliga, posmatrači, naravno, suđenja. Znači, sam vrh, srpskog futbolskog suđenja. Da. Pa, jedan seminar službenih lica, kako ga mi nazivamo, zato što mi na seminarima ne dolaze samo sudije, takođe i delegati. Ko ne zna, delegat ocenjuje kako sudije sude utakmicu na nižim ligama takmičenja i na višim isto, samo što na višim ligama još postoji posmatrači suđenja. I kad krene seminar, mi naravno imamo fizičke provere, naravno zdravstvene provere isto. Šta podrazumevaju fizičke provere? Fizičke provere podrazumevaju trčanje. Trčanje, šta, kratke staze, duge staze, merenje vremena. Da, trčanje sprinteva, trče se sprinteri, onda se trči 40 puta po 75 metara. O seminarima, šta biva sa tvojim kolegama kad ne zadovolje kriterijume u toku seminara? Kad moje kolege ne zadovolje kriterijume seminara, održavaju se ponovni seminari za te kolege koji su pali prvi seminar, nakon mesec dana. Naravno i za one kolege koji nisu bili u mogućnosti da tog dana baš dođu na seminar, ponovo sve isto iz početka i... Dobro, bitno je da se gradivo savlada, da se nauči, da se na kraju kraja, da se vrati, da se primeni. Da, to je i suština svega. Kad pominjemo tu primjenu pravila, je li ima neko fudbalsko pravilo koje bi ti ili sudije, kad pričate ovako neoficijalno, koje biste vrlo rado promenili u današnjem fudbalu? U današnjem fudbalu? Pa ne. Po meni nema pravila koje bi promenio. Suština pravila u današnje vrijeme je da se fudbal ubrza. Znači, to je glavni cilj sudijskog borda. Sudijski bord je naravno organizacija koja radi na tome da... Na svetskom nivou, da menja pravila fudbalske igre. Pravila fudbalske igre, da se razumemo, su svuda ista. Znači, kod nas na selu, i kod nas u opštini, i u sutradan na svetskom prvenstvu. I na Novom Zelandu i na svetskom prvenstvu. Pa to se vidi, na primjer, i kroz
dresove fudbalskih sudija, oni su unificirani, al tako? Jeste. Jeste, evo od prošle sezone mi na niže razrednim ligama imamo potpuno iste dresove kao i sudije na najvišem rangu takmičenja u našoj ligi, u našoj zemlji. Da. I obično su sličnih boja svuda, znači sad evo, što kažeš, crna je ostala naravno boja sudija, ali to se promenilo kada je prvi put Golman obukao crn dres i od tada više nije obaveza sudija da budu samo u crnom. Eto, sad je dosta zastupljena i žuta boja, svi ih koriste, zato što je stvarno retkost da neka ekipa ima žute dresove. I lako je primetan. Lako je primetan, da. I tu su bacio naravno boje kao što su plava, ljubičasta. I drugo sad je interesantno pitanje, ko bira, kad počne fudbalska utakmica, ko bira dresove sudijama? Ajde, znamo da... Dresove sudijama bira sudijski tim. Mi između sebe biramo boje dresa. Mislim, pitanje, ne znam, nikad da, ne bilo nikad. Mi izaberemo, vidimo, prvo uđemo pre utakmice, svake procedura je sledeća da mi dođemo. Naravno, svaki fudbalski sudija mora dođe uredan. Znači, to nije... Mora da bude uredan čist, naravno. Bitno je da bude... To je jedno od pravila koje mora da se poštuje. Jedno od pravila isto koje mora da se poštuje. Bitno je da dođe poželjno je u košulji nekoj uniformisan, zato što to ostavlja celoj upravi kluba tamo i igračima utisak ozbiljnosti, koja je jako bitna i gledaju ti drugačije nego kad dođeš onako tek zbrda dola. Onda, pa da, jeste, malo je smiješno, ali je tako. Onda mi proverimo teren za igru, bitno je da teren za igru mora da bude tačnih dimenzija kao i svuda, da li je sve obeleženo propisno, da li su tu predstavnici klubova, da li je tu čovjek koji će da kuca protokol. Kada konstantujemo tu sve, naravno pre svega toga se čujemo sa delegatom, vidimo ako je došao sa nama, on je tu već sa nama, ako ne, onda se nađemo sa delegatom, popričamo malo o utakmici, mi na putu. Jedan veliki život se vodi, naravno, ne na samoj utakmici. Suština suđenja je lepota svega toga kad mi putujemo na utakmicu, kad se mi družimo posle utakmice, kad razmenjujemo, upoznajemo. Mnogo sam kolega upoznao iz različitih krajeva naše zemlje. To je zapravo i najveća lepota ovog poziva, da svako bude fudbalski sudija. No, da se vratim na temu kako funkcioniše. Mi dođemo na tu utakmicu i kad se mi pita za boju, mi biramo boju na osnovu toga. Uđe pomoćni sudija ili četvrti sudija na višim stepenima takmičenjima i proveri i pita ekipu jedni, ekipu A, na primjer, koje ste boje, oni kažu plave, ekipa B kaže mi smo zelene, znači mi možemo da budemo žute, a ne možemo da obučemo plave, zato što ekipa... Znači vi morate da imate u pripremi bar dve ili tri godine dresove? Da, imam. To morate da nosite sa sobom? Sa sobom, da. Čovim, koliko sam ja informisan, i pištaljke su unificirane, tako tu ne možemo... Pa da, za suđenje se ne koristi bilo koja pištaljka, a najviše upotrebi takozvana fokserica, odnosno fox pištaljka. Za suđenje, na višim rangovima sudije koriste naravno sprejeve, koji se... Toga na nižim rangovima nema? Nema, znači to ima samo na prvoj ligi i na... Jel je takva situacija je i kod nas, recimo, i u Bugarskoj, i u Engleskoj, što se tiče nižih rangova takmiča, recimo, konkretno oko korišćenja spreja ili... Da, pa... Znači, svude apsolutno isto. Apsolutno isto. Samo savezni nivo takmičenja koriste sve potpuno opremu i takođe i komunikaciju. Nama je malo otežano zato što mi nemamo naravno komunikaciju, oni kažu preko mi desilo se taj faul, oni lakše komuniciraju, a mi to sve moramo na početku da regulišemo pogledima nekim našim zastavicama. Dobro, ne može mahač da maše zastavicom, ali može prstom da pokaže, to se zapravo publika niti igrači ne vide, ali mi znamo šta znači. Da, znamo šta znači. I dogovor pre utakmice je jako bitan. Razgovor sa ostalim kolegama koji su već sudili tu utakmicu da provere kakva je koja ekipa. Koji igrač potencijalno opasan, zovemo ga opasan, agresivan. Ko može da unese nemir. Da, ko može da unese nemir, to je možda jedna od najbitnijih stvari. Znači vi morate fudbalski sudi da budete i psiholozi. Da, pre svega, to je osnova. Svako fudbalski sudi da bude psiholog. Da zna kako treba da reaguje prema nekom određenom igraču. Vodi se analize utakmice, vodi se ko će šta da radi. Prosto, koji će sudija da bude zadužen na kom delu terena, kako će da mi analiziramo kad neko 100% siguran da je faul, da ne sumnjamo u tu odluku. I
onda kad se to sve dogovori, znači utakmica praktično može da počne. Početak utakmice sam po sebi, eto kad sam već počeo da pričam utakmici da završim do kraja, tu kreće da radi trema. Ako sudija tu trema mora što pre da prevazeće, znači to je najbitnije i posle kad krene utakmica nema naravno ni publike koja na nižim ligama, ne čuje se, prosto se ne čuje, koja naravno na nižim ligama, na ligama nižih nivoa, naravno dobacuje svašta, to su psovke, ne pite, ali nema veze. I... Pa dobro, verovatno imate i neki prekidač gde se isključi ton publike. Pa da, to se desi upravo, kod mene već u trećem minutu utakmice, više to ne čujem, fokusiramo se samo na igru, igra traje, bitno je da je ukoliko se desi neka sudijska greška, a očigledna je i najbolji greši, da se razumemo. Evo sad mi imamo situaciju u svijetu za koju su verovatno svi čuli, Maradona je postigao gol rukom. Tako je. To je sa pogleda jednog gledalca koji gleda fudbal preko malog ekrana, koji gleda tu utakmicu tamo. To je nemoguće. To je nemoguće, to su svi videli da je postigao gol rukom. Ceo svijet, ali samo taj arbitar nije. Ali tu niko ne može da osjeti taj osjećaj kada mi izađemo na teren i kada smo mi između 22 igrača, kako je doneti odluku, znači veliki je pritisak. Tako i recimo 60-70 hiljada na terenu i još nekoliko desetina miliona. Da, tako da je to i razumljivo da se desi ta greška, ali bitno je da ukoliko se desi ta greška, da sudije što pre zaboravi na nju koliko je moguće i da odsudi utakmicu i polako je privede kraju. Koju bi ti svojim, bio nekaj? Postoji u tvojoj sudijskoj karijeri neka greška koju bi zaboravili ili koju si zaboravio? Naravno, postoji i kada sam došao... Ali neću da pričam jer si zaboravio, tako? Zaboravio sam, da. Postoji. Dešao se. Rekao smo, pravila ne bi menjao, nego jedno pitanje. Šta je sa ovim, je li to sudijski onaj time-out u velikom futbolu na polovini poluvremena ili... Da, ali nije na polovini poluvremena, kao što svi misle. Ako se ne varim, u 33. minutu, znači nije na polovini i ima pravo na dva, u jednom polovremenu i u drugom. Jedan je pauza za vodu, drugi je odmor zbog prevelike vrućine, prosto iste suština, znači da se malo ekipe odmore zato što su sad temperature neki put nenormalno velike i to služi praktično za odmor igrača. Kaži mi, kad bi mogao da biraš, u kojoj zemlji bi volao da se utiš put? Definitivno u Engleskoj. Engleski futbal je prosto klasika. Kolega futbol. Da, pa kad si pomenuo jedna digresija, 1875. godine ustanak protiv osmanlijske vlasti u Bosni. Kao izveštač u Bosnu dolazi Sir Artur Evans, čovjek koji se bavio istraživanjem minojske kulture, minojskog pisma itd. Taman je završio fakultet na Oksfordu i eto ga kao dopisnik u Bosni. Među onim ustanicima Srbima, tad je to prilikom i upoznao strica i čini mi se oca Gavrila Principa, ustane jedno jutro i kaže ovi Srbi, tako bar piše, bave se nekim sportom, izađe on tamo, šta rade, kaže, uzeli kape, napravili neku loptu i igrali fudbal. 1875. su srpski ustanici igrali fudbal, eto i Sir Artur Evans je igrao fudbal, kaže šta ću ja nego kao pravi Englez, to je znači veza sa tom kolegom fudbala, nego uđem i ja igram fudbal sa njim. Znači fudbal eto igrao se na ovim prostorima još u pretprošlom veku. Jeste. Kaži mi ovako, imaš li podršku porodice, a da je vezana za fudbalsko suđenje? Naravno da imam. Naravno da imam. Naš posao je ozloglašen. Pa dobro, ljudi u crnom. Da, ljudi u crnom. Znači, meni su moji rekli, da će da sudiš, pustit će te u bunar. I tako to, ali to zapravo... To sam ja krenuo da... To je već ukinuto bilo. Da, to sam ja krenuo, zapravo sam otišao na prvu utakmicu, pa mi se ništa nije desilo, hvala Bogu, otišao sam na drugu, na treću. I onda je to postalo normalno, sad naravno imam podršku, naravno, porodice. I ja sam ovom prilikom, naravno, veoma zahvalan, jer da ne bilo njih, ja ne bih počeo uopšte da se bavim ovim pozivom. Da.
Koliko još utakmica planiraš da sudiš do kraja karijera? Kad jedan fudbalski sudija završi karijeru? U zavisnosti od samog, u zavisnosti od samog sudija preko 40 godina sigurno, znači sudi 45 godina to neka bude. Znači tu ti još stotine i stotine i možda i hiljade utakmica. Da, da. I definitivno malo pre si to pomenuo, lakše da se sudi, što je viši rang takmičenja, lakše je suđenje, ako sam ti ja dobro. Apsolutno. Apsolutno, pa jeste. Ne znam, u stvari ne znam, ja ne mogu, nisam sudio nikad utakmicu profesionalnog ranga takmičenja da bih rekao, ali moje mišljenje neko sad iz ove moje perspektive trenutno kakva je, je da je lakše, zato što ti tu sprovodiš pravila fudbalske igre, nema tu faule, faul, crveni karton, crveni, mislim to je i na nižim ligama, mislim tako bi trebalo da bude, jeste, ali tamo imaš potpunu slobodu, potpuno sve da daš šta jeste i dobro, nema šta. Mislim najbitnije je to, su pravila ista, ali najbitnije je to da igrači drugačije reaguju tamo, tamo je dobio crveni karton i on je svesan zašto je dobio crveni karton. Dok, na primer, na nižim ligama, dok objasniš ti igraču zašto on dobio crveni karton, to su prođe utakmice. Kaži mi, sudio si i mali fudbal, tako sad je, ima dosta tih turnijeva u malom fudbalu. Šta je lakše? Šta je tebi lakše? Pa, sudio sam mali fudbal, ali rekreativno. Rekreativno, znači, nisam ja... Postoje ogromne razlike, da se ne razumemo između malog i velikog fudbala. Nisu svi, intenzitet faula nije isti, druga igra brže, drugačija podloga, naravno, ja sam vezan, da se razumem, za veliki fudbal, meni je to cilj, prioritet, sve, mali fudbal se sudi, ja to rekreativno, ali ne znam mnogo o malom fudbalu. Kaži mi, malo pre smo pomenuli da ima i devojaka među fudbalskim sudijama. Da, i sve veći broj devojaka među fudbalskim arbitrima, takođe i u fudbalu, u samom fudbalu isto, sve je više žena i sve ide na to da je ženski fudbal bude ravnopravan sa muškim, znači u bliskoj budućnosti. Tako je. Za kraj, šta bi ti poručio budućim fudbalskim sudijama? Svim novim fudbalskim sudijama. Da. Fudbalskim sudijama bi poručio da ukoliko vole fudbal, vole sport, vole zdrav način života, da se odluče evo za ovaj poziv, da postanu fudbalske sudije. Ponavljam, opština Velika Plana kao i organizacija sudija opštine Velika Plana svaki godin organizuje novu školu za fudbalske arbitre, slobodno da se prijavim. Neće se razočarati. Neće se razočarati 100%. Mi starije kolege ćemo naravno biti tu uvek za njih, kao i u svakom ostalom sferi života isto, mi ćemo im pomoći naravno da izvedemo na pravi put. I da se snađu. Da im pomožemo oko opreme, oko svega, znači tu smo na raspolaganju. Svi smo mi zapravo jedna velika porodica, isto kao što su porodice ste vi u kulturi, porodice smo mi u sudijskoj organizaciji, svako za sebe jedna zapravo velika porodica koja ima zapravo jedan isti cilj, da jednog dana zapravo i Velika Plana ima sudiju na ozbiljnom nekom ravnom takmičenju. Što da ne i na Superligi, Bože zdravlje. Zašto da ne? Zašto ne? Ako ne i nekog internacionalnog studiju, što je naravno želja svakog novog arbitra. To je zdrava motivacija. Zdrava motivacija, da. Ako se čovjek zadovoljava nečim malim, onda će tu i da ostane. Da. Za kraj, šta bi ti poručio budućim fudbalskim sudijama, svojim mlađim kolegama? Svim fudbalskim sudijama novim bih poručio da slobodno uplivaju u fudbalske vode, mislim u sudijske, kako bih nazvao, da pošto opština Velika Plana organizuje svake godine i stručna organizacija sudije Velika Plana organizuje svake godine novu školu za fudbalske sudije, da slobodno krenu tu školu, mi starije kolege ćemo naravno biti tu uvek za njih, da im pomognemo, da ih izvedemo najviše što možemo oko opreme, oko svega. Mi smo tu zapravo jedna velika porodica, kao što ste vi u kulturi, jedna velika porodica, tako smo mi u fudbalu, u suđenju jedna velika porodica koja ima naravno jedan veliki cilj, možda baš zapravo neko od njih sutradan bude i sudija Superlige Srbije, vidimo ga na televizoru kako sudi utakmicu Crvena zvezda Partizan, možda bude internacionalac pa sudi Ligu šampiona, Ligu šampiona, što da ne. Pa, to će da bude mnogo lepo ako bude tako. Ja ti želim uspeha u bavljenju sportom, u suđenju i naravno uspeha na studiju. Hvala.
Dragi gledalci, to je bila prva emisija Ko si ti? Očekujemo vaše komentare i nadamo se da ćete biti zadovoljni našim večerašnjim gostom. Laku noć!